Sa čekaj danas ovdje, bacili smo u teretanu samo da ne radimo neke vežbe. Ovo je iskoristio smo naš sponsor Nike, tako da iskoristio to da se izbrendiramo i da ja to popravišem na taj znak, da kažem. Što se tiče lepšine pauze, sad je odmah, da kažemo, po znacima navodnika, mi dalje vrijeme radimo, čekamo se još 6 kola i dočekamo što spremni nastavak. Provodite danas uopšte ovu priliku. Da, povod je zanimljivo i imali smo već prilike da slikamo. Baš smo i Bule bili na prošlom slikanju za jedan časopis, tako da zanimljivo je uvek. To je sasvim ideja ovoga i lepo se zabavljamo, lepo se provodimo. Koliko ti prija, koliko... Kako se snalazite, kako prije ovoga? Lepo je. Takvi spotovi su uvek lepi, imaš dobro društvo. Kad imaš dobro društvo, imaš dobro, sve ide kako treba, zanimljivo. Što se tiče mene, meni se sviđa. Naravno, nije trening, ali isto je neko, kako se kaže, kao da si na trening. Ali kad imaš dobro društvo, sve super, sve ide kako treba i nadamo se da bude zanimljivo i da bude lepo, već to je bitno.